Stvarno Živkoviću nismo uspjeli danas. Celo drugo poluvreme igralo se na, na jednoj strani pred golom domaćih. Imam utisak da se nešto desilo u igračima Radničkog. Da li nije bilo dovoljno nekakve energije? Ne mogu da govorim da, da nije bilo želje. Kao da su i mnoge bile vezane. Nije bio ovaj tim, ovo onaj tim koji mi znam. Tako je, želja je bila na nivou, nije to uopšte problematično, nije to problem. Jednostavno, jednostavno se desi dan kada vam malo šta polazi za nogom. Tako, pre svega u, u svižini smo danas, u hitrini i u pravovremenom, pravovremenom prilasku igrača i pravovremenom pasu, brzom pasu podbacili. Što zbog, ako, pogotovo u drugom pravovremenu, bunkera domaćina i, i, i ovo... Na njihovu vodenicu smo išli mi sa dosta sporim pasom. Pored svega, opet smo napravili 4-5% šansi. Mislim, smo apsolutno zaslužili da nas pogleda malo sreće da dobijemo utakmicu. Mi smo... Stojanović iz Peterca imao dve 100%-ne prilike. Pa i 100%-ne i Nikolić na kraju isto imao 100%-ne iz Peterca. Isto imali smo u prvom povremenu dve, tri odlične prilike. Znate kako ovo su utakmice kada ne možete protivniku da napravite veliki broj šansi. Imamo, mi smo sasvim dobar broj šansi napravili i morali smo da damo jedan gol iz ovoga i utakmica sad bi u drugačijem raspoloženju pričali. Međutim, šta je tu, jel tako? Idemo, mi zaostajemo sad dva boda za liderom na tabeli i normalno ne predajemo se do samog kraja. Idemo da pre svega povratimo samopouzdanje momcima, da apsolutno ništa nije gotovo još u prvenstvu i da probamo da stignemo Tabane. Tabane je tamo vodilo 1-0. Tabane je završilo 1-0 i dobili su utakmicu. Tri boda beš? Ne, mi smo uzeli jedan danas, tako da beš da. Dva. Ništa to nije završeno još, mi očekujem da negde i oni mogu da kiksnu. Ako dozvole da kiksnu? Pa sad neću da ulazim u takve stvari, ali šta je glavni cilj stručnog štaba i trenera ove nedelje da povratim samopouzdanje ekipi, da opet uvatimo neko serije od 6 pobjeda.